mogu da verujem. Dobila sam najmanju porciju. To nije fair. Da vidimo šta ja imam. Nisam dobra u matematike, ali izbrojala sam i imam 10 žele štapića. To znači da sam i ja dobio 100. Jao, koliko ih imaš. Blago tebi. Volela bih da sam na tvom mjestu. Prestani da buriš u moju hranu. Jedi svoju, Suzy. Nema problema. Pokušat ću da rastegnem zadovoljstvo. Kakav miris. Obožavam ga. Ukus jagode je moj omiljeni. Oduševljena sam. Za mene je ovo najbolji početak challenge-a. Kako lepo jedeš, Suzy. Želim još. O ne, ovdje je prazno. Potpuno sam zaboravila da imam samo jedan štapić. Čestitam, Emma, red je na tebe. Samo trenutak, moram nešto da uradim. Zak, pomeri se, hoću da vidim. Suzy, nemoj da me guraš. Šta je to, Emma? Napravila sam jedan dugačak žele štapić. Pogledajte kako je lepo ispalo. Sad mogu da jedem bez prestanka. To je to, ostalo je još malo. Ko je genija? Emma je genija. Svaka ti čast. Konačno je stigao moj red. Pa, odakle da počnem? Priđite bliže. Pokazat ću vam jednu zanimljivu igru. Super. Zaslužio sam ukusnu nagradu. To je baš moćno. Volim takve igre. Hajde da nastavimo. Suzy, sad ti. Super, dajte mi da razmislim. Izvući ću ovaj štapić od jagode. To nije bilo teško. Bravo za mene. Bravo, Suzy, čestitam. Sad ja? Odlično. Biram ovaj plavi štapić. To, imam ga. Uspela sam. Kako ukusno. Hvala, Zak. U redu, sad ponovo ja. Moram da se koncentrišem i da zagrejem prste. Moram biti oprezan. Nisam ni sumnjao da ću uspjeti. To je izazov i Emma i ja ga prihvatamo. Ma nema šanse da me pobedite. To ćemo još vidjeti. Ja sam profesionalac u ovoj igri. Sad ja. Još jedna pobjeda. Kula je već veoma nestabilna. Plašim se, ali uspeo sam. Nastavimo. Ovo postaje zanimljivo. Igram se sa vatrom. Šta je to bilo? Ko je bacio ribu u našu kulu? Prokletstvo. Moram da nađemo, no ko je to uradio? Kako je smeo? Drži se, Zak dolazi. Tako je, pokaži mu ko je ovdje gazda, a mi ćemo da jedemo tvoje slatkiše. Odlična ideja, Suzy. Podržavam. Gotovo, pojeo sam svoju ribu, sada ti. Da nije to možda vaše? Možda je tvoje? Nije, ti imaš svoju ribu. Znači, tvoje je, Andy. Vidim da je tvoj tanjir prazan. Sve jasno? Upravo sam. Ma daj, Zak, slučajno sam je bacio. U redu, vraćam ti je. Nije trebalo. Mogao si da je zadržiš. Sve sam rešio. A gdje su mi slatkiši? Nismo ništa vidjeli. A to mi je slučajno upalo u usta. Znači ne mogu vas ostaviti ni na trenutak. Šećerni kolači, baš je lepo. I također veoma ukusno. Suzy, pogledaj kako Emma ima veliku porciju. Jao da, blago meni. Ima 100 kolačića. Zavidim ti. Ali šta da se radi? Hej, jeste li vidjeli ovo? Vreme je krenulo. Izgleda da ćemo morati da požurimo. Samo ne ovo, imam previše kolača. Ispalo je da smo Zak i ja imali sreće. Znam kako da isečem figuru. Uzet ću šnalu. Oštra je i sigurno će mi pomoći. Sad ćete da vidite. Pa nije loše. Samo treba da se ubrzam. Suzy je se baš dobro snašla. Moram da požurim. Imam malo vremena. Kako smiješno. Pogledajte, ovo liči na naočare.
Zak, ne želim da te uznemiravam, ali ostalo je malo vremena. Ja, u pravu si, Suzy. Hvala što si me podsjetila. Probat ću da pojedem sve suvišno. Dobro ti ide. To? Uspeo sam. Ja, znači samo ja zaostajem. Moram da se ubrzam. Jedan trougao je skoro gotov. Svaka mi čast. Uspela sam. A ja sam već drugu zvezdu isekao. Ako ne smislim ništa, izgubit ću. Srećom imam ideju. Senzor pokreta je uključen. Skeniram prostor. O ne, Suzy. Sedi i ne mrdaj. Inače smo gotovi. Senzor pokreta je uključen. Skeniram prostor. Niko ne sme da mrde dok ne isečem sve oblike. Kakva čudna pravila. Nikad pre ih nisam čuo. To su nova pravila i morate da ih poštujete. Podsjećam vas, senzor pokreta je uključen. Niko ne sme da se pomera dok skupljam trouglove. Ali vreme će uskoro isteći, a kod nas još ništa nije gotovo. Čekajte, ostalo je još malo do kraja igre. O ne, Suzy. Izgleda da smo izgubili. To nije fair. Šta ste uradili? Sve moje figure su polomljene. Samo ne ovo. Tako sam ih dugo sekla. Sad je sve pošteno. Posluži se, Emma. Okej, sviđa mi se takva finala. Nisam mislila da toliko kokica može stati u jednu kantu. Još su i šarene. Kakva sreća. A šta je kod tebe, Zak? Pola porcije. Ni malo, ni puno. Zadovoljan sam. Eto, opet sam dobila najmanje. Samo jedna kokica. Tako je mala da je čak ni ne vidim dobro. Opa, neko je se zaglavio. Bojim se mraka, u pomoć. Skinite to sa mene. To nije tako lako kao što sam mislio. Drži se čvrsto, Suzy. Hajde, Zak, verujem u tebe. Op, moja kokica. Uhvatit ću je. Bingo, uspela sam. Kako je ukusna. Drago mi je zbog tebe, Suzy. Šteta što više ništa nije ostalo. Konta mi više neće trebati. Dobro je što ja imam dovoljno kokica. Pogledajte šta sam poneo sa sobom. Uz pomoć ove slamčice bit će mi zgodno jesti kokice. Jao, ti si kao usisivač. Skoro sam završio. Na dnu su ostali samo neotvorena zrna. Fuj, uopšte nisu ukusni. Hej, pazi, možeš da se zagrcneš? Već sam se zagrcnuo. Zad ne vidiš? To uopšte nije smešno. Znam šta da radim sa njima. Sigurno će mi trebati još. Šta si izmislio, Zak? Nemoj. Jao, kako boli. Sama si tražila, Emma. Sad ti, Suzy. Eto, vidite, snašao sam se. Gotovo, završio sam. Ostala si samo ti, Emma. Konačno. Prvo želim da ih probam. Uzet ću kokicu u crvenoj karameli. Tako je sladak. Oduševljena sam. Hajde da nastavimo. Šteta što ja nisam dobila crvene kokice. Ali nema veze. Izmislila sam nešto. Zak, imam ideju. Jesi li sa mnom? Vidi, to je kugla za kuglanje. Odlično, bacit ćemo štrajk. Razumeo si me. Ja odlično igram. Sad ću da ti pokažem. Uspela sam. Pogodila sam tačno u metu. Jo, šta ste uradili? To, svaka nam čast. Kiša od kokica. Nikad to nisam video. Ali to su moje kokice. Nisam htjela da se prospu. Vi ste za sve krivi. Znam. Ne dirajte moje kokice. Niko ih ne sme jesti osim mene. Pringles? Nije loše. Moram da vidim šta je unutra. Samo jedan čips? To nije fair. Možda ima još nešto? Nadam se da sadržaj mog pakovanja me neće razočarati. Da vidimo koliko sam ja čipsa dobila. Wow, 10. Odlično. Siguran sam da je u mom pakovanju 100 komada. Ima ih tako puno da čak ne može ni da uđe sve. Ne mogu da verujem. Naši porcije su kao kap u moru. Veoma sam zadovoljan. Neka gubitnice počnu. Zašto nas vređaš, Zak?
Nisam ja kriva što imam samo jedan čips, ali znam kako da ga učinim lepšim. Dodat ću sos. Sos može spasiti svako jelo. Eto, sad izgleda malo veće. Super. Vrlo ukusno. Ipak sam ja genije. Čokoladni čips se odlično slaže sa čokoladnim sosom. Dobro si se snašla. Želim da nastavim, ali nažalost nemam više. Šteta. Takav je život. Sad ti, Suzy. Želim i ja dodati čokoladni sos. Daj mi ga, Emma. Moj sos? U redu. Ako insistiraš, izvoli. Hvala puno. Sad ću da napravim kulu od čipsa. Pogledajte, to uopšte nije teško. Sos radi kao lepak. Samo mislim da je tok malo. Želim da kula bude još višlja. Ali to je moj čips. Skloni ruke, Suzy. Uvijek sam znala da si veoma pohlepan, Zak. U redu, dosta mi je i toga. Kako lepo hrska ustima. Odličan ukus. Preporučujem svima da probaju ovaj divan desert. To je čak bolje nego torta. Ne mogu da se zaustavim. U redu, verujemo ti. Šteta što se sve lepo završava tako brzo. Dobro je, Suzy, daj mi čokoladni sos. Nema šanse. U stvari, ako želiš, daću ti. Čak ću ti i samo otvoriti sos. Eto ti, Zak. Nadam se da više nećeš biti pohlepan. Šta to radiš? Ne vidim ništa. Sos mi je upao u oči. Bravo, drugarice. Tako mu i treba. Slažem se, Emma. Zaslužio je. Ko me je uopšte terao da igram sa vama? Jel mi se čini ili to neko jede moj čips? Šta ste uradili? Zašto su svud po stolu? Pomislili smo da ti neće smetati ako probamo malo. Ili si možda protiv? Mislim da je Suzy lepo objasnila da moraš da se deliš sa prijateljima. U redu, u redu. Jedite, samo me ostavite na miru. Pizza! Sviđa mi se takav početak. Dobila si male mrvice, a ja imam celu gomilu. Ne pretaruj, Zak. Bolje pogledaj ovo. Ajoj, u meni se probudio životinjski apetit. Zak, daj mi nož. Moje. U redu, ovako ću je pojesti. Roll pizza? Jeste li ikad vidjeli tako nešto? Kako je ukusno. To je to. Uspela sam. Sad sam ja. U mom slučaju ne može se bez noža. Samo što je tup. Dobro je što sam poneo sa sobom testeru. Plašiš me. Opušteno, samo isekao picu. Ovo je savršeno. Ne postoji ništa bolje od pice. Provjerit ću to. Nož mi sigurno neće trebati, ješću ovako. Stvarno je mnogo ukusno. Bili ste u pravu. Sita sam sad. Sa takvim stomakom nećeš proći ni kroz jedna vrata. Jedan kolač? To je vrlo malo. To je svakako bolje nego ovo. Upravo si, poješću šta imam. Očekivala sam da je ukusno. Obožavam Oreo. Onda će ti se sigurno svidjeti moj ogroman šareni kolač. Nedostaje mi mleko. Vrlo je slatko, sad sam žedna. Ovo je savršena kombinacija. Vreme je da saznam šta se krije u ovoj maloj kutiji. Ništa ne zvecka. Da vidimo. Wow! Kako ogroman kolač! Kako je stao tu? Prvi put vidim tako nešto. Moram da probam odmah sve. Sviđa mi se, super!
Ne razumem, zašto ste vi dobili žvake, a ja ne? Zapravo nemam ih puno. Izvinite, ovaj put ja sam imala sreće. Pa šta da se radi? Žvakat ću svoju jednu žvakicu. Ja neću moći tako brzo. Kako je dobro. Želim još. Vreme je za balune. Kako je ekstra ispalo. Leti! Wow! O, što ja da radim? Možda je žvaka negdje sakrivena? Evo je! Konačno sam imao sreće. Blago meni. Moram da je probam. Wow, koja brzina! Spremite se da vidite ogroman balun. Zak, možda je bolje da staneš? U stvari, spremna sam da ti pomognem. Jao, sad sam sav lepljiv. Svako je dobio po jedan hot dog. Čudno. Jel to senf? Saznaćemo. Spremna sam da ga probam prva. Poželite mi sreću. Ukusno, samo što je malo suvo. Ali i sa vodom taman. Sada vi. Ok, samo da dodam senfa. Ako kažeš da nije mnogo ljut, onda ću staviti malo više. Nadam se da nisam preterala. O ne, izgleda da ipak i jesam. Sada je mnogo bolje. Ti si na redu, Zak. Priznajem, uplašili ste me, ali nemam izbora. Morat ću da stavim najviše senfa. Samo da ne izgorim. U pomoć! Drži se, imam vatrogasni aparat. Hvala, Ema, spasila si mi život. I drugi put. Izgleda kao žele oči. Tako je to svoni. Samo pogledajte koliko ih imam. Šta mislite, kako mi stoje crvene oči? Savršeno. A šta da sam gusar? Verovatno to bi izgledalo ovako. Ja sam gusar, Ema, crveno oko. Joj, baš sam ogladnila. To je to, misija je završena. Zavoj mi više nije potreban. Vreme je i ja da ručam. Baš si spretan, Zak. Naravno. Tačno, to je moje drugo ime. I za kraj, poseban trik. Uspelo je. Uhvatio sam 2 oka odjednom. Nisam sigurna da mogu to ponoviti, ali imam drugi plan. Vrlo rado ću ti pomoći da ga ispuniš. Otvaraj usta šire i hvataj. Zak, mašiš, gdje je tvoja tačnost? Ne želim da te uznemiravam, ali nešto nije u redu. Kakve divne palačinke. Tako su rumene. Šteta što ne mogu da ih probam. Ne brinji, Ema, možeš da gledaš kako jedemo mi. Počinjemo? Šlag baš dobro ide uz palačinke. Ne sumnjam, ali ja imam bolji dodatak. Čokoladu. Ok. Dobra ideja. Sad ću ti ih politi.
Nisam pogrešila, to je sjajno. Možda ti će se svidjeti još i neki drugi sos. Naprimjer, tabasco. Gdje je moja posljednja palačinka? Hoću da je pojedem. Jao, kako je ljuto. Gorim. Što je ovo? Izgleda da je moja sreća. Znala sam da će mi doći. Zak, dodaj mi šlag. Izvoli, posluži se. Zak, treba mi još. Mislim da koristiš moju ljubaznost. Moram da te naučim kako treba da se ponašaš. Pitam se kako ti će se svidjeti pena za brijanje. Hvala, Zak. Pravi si prijatelj. Oj, kakva gadost. Šteta što ti se nije dopalo. Tik-tak. Nije loše. Slažem se. A mnogo tik-taka. To je još bolje. Hajde da probamo. Samo što sam ja dobila samo jednu bombonu. Ali svakako je ukusno. Dobro je što sam ja dobio baš dosta. Wow, ima nekoliko ukusa. Hoću da probam sve odjednom. Dobra ideja. Neću da zaostajem. Pomeri se, treba mi mnogo mjesta. Wow, koliko boja ima. Izgleda veoma lepo. Sipaj još, Jess. Hajde. Vreme je da probamo. Pogledajte kako mogu. Posljednja bombona. I to je to. Wow, ti si kao usisivač. Super. Sada imam super svež dah. Posrećilo mi se, dobila sam Kit Kat. Meni se posrećilo mnogo više. Ja sam dobila nekoliko čokoladica. Nemate sreće ni jedna. Ja sam dobila najviše slatkiša. Ceo toranj. Wow. Blago tebi. Do. Nema veze. Neka imam samo jednu čokoladicu. Sigurna sam da je prelepa. Ostaje samo da je otvorim. Ej, pazi, gledaj gdje bacaš te papiriće. Molim te izvini, jedva čekam da je pojedem. Ti ni da jedeš normalno ne možeš. Zašto sve mrvelate na mene? Ma hajde, ne gunđajte. Svejedno, pazi. Zapravo čokolada se teško pere. Dosta, hajde da zaboravimo na to. Hajde. Zato što je sada more da jedem Kit Kat. Za početak ću ih otvoriti. Wow. Sad ću da jedem kao kulturni ljudi. Čak imam viljušku i nož. Samo što nož uopšte ne seče. Ne treba mi onda. Nisu mi potrebni pribori. I bez njih mogu pojesti svoje čokoladice. A vidjet ćete, već posle par minuta na mom tanjiru neće biti ništa. Obožavam čokoladu. Baš je slatka i hrskava unutra. Jednostavno ne mogu da se zaustavim. Izgledaš strašno kad jedeš tu čokoladu. Ja, strašno? Ali sam imala više čokoladica. Pa kad si završila, onda je došao Moret. I izgleda da imam plan. Donela sam merdevine koje će mi pomoći da dohvatim do vrha. Jesti čokolade odavde odozgo je mnogo udobnije. A gledajte, ja mogu da jedem Kit Kat jedan po jedan i samo da bacam papiriće dole. I još jedna. Ej, bacaš sve pravo na nas. Oduševljena sam. Meni je to dosadilo. Eto ti, Judy. Tako ukusno. Ne razumem. Gde je moj toranj? Zašto se sve srušilo? Jeste to vi uradili? Lopovi. Sramota nas je, ali također nam je veoma ukusno. Juhu, to su čipsevi. Da li mi se čini ili su sva pakovanja ista? Stvarno? Pakovanja su ista? U čemu je fora?
Pustite mene da počnem. Otvorit ću prvo pakovanje. Onda ćemo možda saznati kako da igramo po pravilima. Čudno, ali zašto ništa ne ispada? Gde su moji čipsevi? Samo jedan? Sad je sve jasno. Da, sad je jasno ko je imao najmanje sreće. Ništa slično. Neka imam samo jedan komadić, ali on je sigurno najukusniji od svih. Jao, da, bila sam u pravu. To je prelepo. Jesi završila? Znači, došao je moj red. Verujte mi, mene očekuje više čipsova. Šta? Gde su moji čipsovi? Zašto je pakovanje sa rupom? Razumela sam. Evo ih, moji lepotani, na stolu su. Jeste me poželeli? Sad ću vas pojesti. Ne, učinilo mi se. Bolje mi je. Svo lice ti je sada u mrvama. To nije problem. Sav čips mi je odleteo. To je problem. I šta sad da radim? Jadna Monika, ne plači. Izgleda da vidim čips. Neću vam dati. Ovo je moj Pringles. Sama ću ga pojesti. Pogledajte koliko čipseva. Oho, blago meni. Neverovatno. Sad je ostalo sve ovo da pojedem. Wow, kakva brzina. A šta ste vi mislili? Da ih niko ne bi ukrao? Treba što pre sve da pojedem. Hoću i ja da jedem. Tačno. Smislila sam kako mogu da se osvetim Cici. Mislim da će ona biti srećna i izmučkanoj koli. Samo to joj fali još. Hej, Judy, hoćeš da piješ? Još pitaš? Naravno da hoću. Prank je uspeo. Super, to je veoma smešno. Pa ne, to uopšte nije smešno. To je mnogo bezobrazno. Mislila sam da smo drugarice. O ne, samo ne ljuta paprika. Kod tebe bar jedna, a kod mene cela gomila. Kod tebe gomila. Šta je onda kod mene? Nekom se nije posrećilo. Neko će da jede ogromnu gomilu crvenih paprika. Dobro, izgleda da ću ja morati da jedem prva, jer imam najmanje. To nije fair, ali uradit ću to. To nije tako loše kao što sam mislila. Za sada trpim. Pojela sam i ništa. O ne, izgleda da počinje. Oh no! U pomoć! Šta da radimo? Vode! Hvala, Monika. Bolje mi je. Bilo je baš vruće. Judy, sada ti jedeš svoje papričice. I ja već. Nadala sam se da ću imati više vremena da se pripremim. Nije baš prijetno, ali ja sam jaka. Uradit ću to brzo. Gledajte. Zašto jedeš tako brzo? Ti nisi normalna. O, ona će umreti. Pogledaj, sve je pojela. Devojke, izgleda da mi je loše. Spasite me! Ovdje je potrebna prava pomoć. Mislim da vatrogasni aparat nam može pomoći. Nastavi, to pomaže. Wow, koliko pene. Baš pena me je spasila. Hvala ti, Monika. Spasili smo Judy. Da, ja sam spašena zahvaljujući Moniki, koja će sada morati da pojede svoje paprike. Eto kako mi se zahvaljujete, jel da? Dobro, idemo. Moram. Nisam mislila da će Monika tako brzo da poludi. Moram. Oho, Monika, baš si hrabra. Pojela si toliko da sa tolikom energijom možeš doleteti do svemira. Bojim se da će tako i biti. I ja osjećam da će sada početi. 3, 2, 1. Oho, pogledaj, zaista je odletela u svemir. What? Daj meni da vidim. Uskoro će stići na mesec. U pomoć!
Monika, Betsy i Ted se odlično zabavljaju danas. Posebno je srećan Ted. Nije čudno jer je dobio gomilu hamburgera. Monika je tako brzo pojela svoj hamburger. Najbrže. U stvari, Betsy isto ima nešto da nam pokaže. Smislila je način da brzo pojede svoju hranu. Da, ne izgleda baš dobro. A Ted želi da ova runda bude još zanimljivije. Napravit će kulu od hamburgera. O tome sanjaju svi dečaci. Lako je napraviti kulu, ali još treba smisliti kako da ne padne. Ups. Nije uspjelo. Ali su burgeri i dalje ukusni. Ozbiljno? Mentos i kola? Svi znamo šta će se desiti kad spojemo to. U strahu Ted otvara limenku. Može da izdahne sad. Ted, možeš da piješ kolu i da se ne plašiš. Sada je red za Betsy. Ovdje je situacija mnogo opasnija. Velika flaša. Eto vam osvježavajućeg tuša. Kakva šteta, u flaši skoro ništa nije ostalo. A Betsy je mokra od glave do peta. Sada je vreme za Moniku i njenu ogromnu flašu. Da, očekujemo mega eksploziju. Deco, bolje se odmaknite od ekrana. Mislim, otkud znamo šta će ispasti. Jao, to je prava fontana. Svi su mokri. Upozoravamo, nemojte ponavljati to kod kuće. Roditelji vam sigurno neću reći hvala. Znači, sladoled je tu. Kašika isto. Samo što se sasvim ne uklapaju. Svako od njih je dobio interesantnu kombinaciju. Baš je zabavno. Monika, bar si pokušala. U redu, ostavlja kašiku. Jede rukama. Uj, pa gde su ti maniri? Ne brinuje maniri, samo sladoled. Par sekundi i nema ga više. Zato kod Teda je sve u redu. Kašika i sladoled odlično odgovaraju jedno drugom. I on se umazao. Sada je red za Betsy. Da, dobila je ogromnu teglu sladoleda, ali ovakvom kašikom neće ga pojesti ni do sutra. Društvo se malo smorilo. Koliko je vremena prošlo? Dan? Nedelja? Godina? O ne, zaledila se. Joj, šta je ovo tako malo? Da, nije ni Ted dobio nešto puno. A Betsy uopšte nema ništa. Ovo nije fair, zar ne? Nije ni Monika baš zadovoljna. Ali dobro, bolje je dobiti jednu bombonu nego ništa. Ted, zar si toliko pohlepan? Ali sada će vas da iznenadi. To je pravi trik. U redu, je li to sve? E, pa nije. Betsy, a šta će ti kišobran? U redu, sačekat ćemo. Nisu naivljivali kišu danas. Obično kišu ne, ali kiša od Skittlesa već počinje. Joj, pa zašto takva kiša ne pada svaki dan? Kiša od bombona, sneg od sladoleda, to bi bilo divno. Ted, Monika, a zašto ste vi tako tužni? Pa da, malo bombona je otišlo tamo gdje ne treba.
Zar je to veliki problem? Mislim da je vreme da se konačno najedemo. Kit Kat, da li ga i vi volite? Aha, samo još da ga bude puno, tako je još ukusnije. Monika je imala sreće ovaj put. Oduševljena je. Ups. U redu, sad se smiri malo, Monika, tiše. Ted je odlučio da ne gubi vreme i već je počeo da jede svoju čokoladu. Ovo hrckanje zvuči kao najlepša muzika. Ok, Betty, sad ti. Ona je odlučila da maksimalno uživa u ovoj rundi. Ovo izgleda malo strašno. U redu, a sada najzanimljivije. Monika i njena 100 čokolada. Pogledajte, ona tačno zna šta treba da radi. Zanimljiv recept, zapišite ga. U stvari mislimo da to ipak može samo Monika. Baš je neobična supa ispala. Jaja, to vam nisu ukusne čokoladice iz prošle runde. Ko od vas voli jaja? What? Da, to je očigledno. Betty, ti si najhrabrija. Počni. Užas, živo jaje pravo u usta. To je neverovatno gadno. Ali Ted ne želi to da ponavlja. Ima neku genijalnu ideju. Vidjet ćemo šta je smislio. Hej, druže, pazi malo. Ups. I šta će to da bude? Koktel od jaja? Misliš da je ukusno? Izgleda sjajno, ali ukus je odvratan. Mislim, šta ste još očekivali? Oh no! Šta se to dešava? Društvo, gde smo došli? Izgleda da je to posebno mesto za one koji su već prošli izazov sa jajima. A ti, Monika? Znaš, ne možeš to da odbiješ. Ovo je bio baš moćan pad u bazen. Ovi jaje su svuda. Pitamo se da li će nekad moći da se očisti od njih. Nije lepo smijati se nad drugaricom. Pa sada sigurno svi morate da idete u kupatilo. Jao, ljuta paprika. Ovaj izazov ne postaje lakši. I naravno neko od njih će imati previše paprike. I to će da bude Ted. Žao mi je, ali pošto se challenge zove 100 slojeva hrane, moraš pojesti sve. Betty je probala samo malo, a već je goru usta. Monika u strahu uzima 3 paprike i jede sve odjednom. Bravo za nju. Sada hitno treba popiti vodu. Ted već zna šta ga čeka, ali ne može ništa da uradi sa tim. Nema povratka. Samo puno vode ga može spasiti. Dobro je da barem vode ovdje ima dosta. Jadan Ted. Sad mu definitivno treba odmor. Molim?
samo jedna žvaka? Kod Teda je situacija bolja. Ali Monika je definitivno imala najviše sreće. Betsy neće čekati, stavlja žvaku u usta i zabavlja se. Ispostavilo se da nije tako dobra u žvakanju. Zato Ted će sada pokazati kako se treba žvakati žvaka. Da li ste znali da je majstor u duvanju baluna? Samo postoji jedan problem. Ponekad pucaju. Ted, trebaš još malo vežbati. Oh. Zato Monika neće ništa da izmišlja. Kod nje je sve jednostavno. Što više ima žvake u ustima, bolje. Sada će pokazati Tedu kako treba duvati balon. Mislimo da će to biti najveći balon u istoriji. Joj, odlazi nam Monika. Drži je. Srećan put, draga naša. I čvrsto se drži zubima.